Felix Romulijana je od 2007. godine pod zaštitom UNESCO i to je još uvek jedino naše arheološko nalazište koje je na UNESCO-voj listi svetske baštine, kulturne. Ono što je uopšte i ideja postojanja samog UNESCO jeste neka uopšte postojanje zbog budućih naraštaja, zbog dece i mladih, tako da je i Romulijana idealno mesto, osim što je sama po sebi jako scenična za različite dešavanja. Tako da je ona idealna i kao pozornica, ne samo za antičke drame, a mada se već 5 godina i ove godine je 6. bila održava Antika Fest, znači jedan festival antičke drame. Osim toga, tradicionalno već 6 godina je prisutan i kamp klasične muzike koji uvek i par koncerata se održava u Romulijani i samo otvaranje. Tamo, naravno, tu je već dugo godina i sada obnovljena letnja filozofska škola. Postoji kolonija koja do duše uglavnom radi u Gamzigradskoj banji, ali gde se radovi takođe prezentuju Romulijani. Osim toga, s vremena na vreme, tu imamo i neke drugačije sadržaje, kao što su i sami dani, recimo rimske kuhinje, muzike, nekog malo drugačije frizura, prezentovanja na jedan drugačiji način i u smislu onog što je rađeno i sa novim tehnologijama i sa proširenom stvarnošću, ne bi li što više približili ne samo mladima, nego uopšte i neposrednim učesnicima u životu Romulijane, znači onima koji su stanovnici Gamzigrada i Zaječara i uopšte značaj tog mesta u svetskim okvirima. Znači, ideja je uopšte neki suživot sa jednim kulturno-istorijskim spomenikom i učešće i lokalne zajednice u njegovom daljem i drugačijem životu u savremenim vremenima.